Preživio sam prelazak preko ulica. Na vreme, kaže, nisam kasnio. Ja sam mislio da sam malo i okasnio. Mada mi je nešto ona hladnuckava za, ali... Hladnuckava? Da. Ovo će danas udari ovaj čika, neće. Današnjoj epizodi, ne volim da kažem to u današnjoj epizodi, neću kažem to u današnjoj epizodi. Restoran koji nema potrebe nešto preterano dodatno predstavljati. Vulevu. Da, nije pizzerija. Šta radiš u restoranu koji nije pizzerija? Ali ima pizzu. A ako ima pizzu, mi idemo da vidimo kako ima pizza. Ja kad sam naručivao, to jest onaj research koji sam ja uradio, je da ovo nije napolitana. A ja kad sam naručivao, on je rekao da je napolitana. Međutim, ovo nije napolitana. Ovo definitivno nije napolitana. Mada liči na napolitanu, ali nije napolitana. Definitivno, rađena je po nekom, ja ne znam kakav bi ovo stil pizza. Nemaju veličine, koliko sam ja razumeo, zato što sam ja rekao samo pizzu koju hoću. Rekao sam margaritu i on je rekao, aha, znači napolitana. I stvarno je ukucao čovjek napolitana i ovo je izašlo, tako da ne znam. Ali ona izgleda vrlo interesantno, jako lepo miriše. Pa, ona dole izgleda kao napolitanica. Ima taj vibe. Što je najgore od svega, tako i miriše testo. Ali to baš ne izgleda kao tradicionalna napolitana. Boga mi. Petnaest minuta stajanja ovde, niko nije prošao, mi krenemo, snijemo dva auta, tri tenka, 18 ljudi. Bar se mali odmor završio. U školi smo, nemoj snimaš, deca su. Bar se mali odmor završio. Ja iskreno, kad su ovakvom restoranju u pitanju, dam neka velika očekivanja u pitanju pice. Ali ovo je odlično. Majke i moje. Ovo je baš slatka. Definitivno nije tradicionalna napolitana. Ovo je neki kros između kafanske i napolitane. A definitivno nije tradicionalna napolitana, zato što nije onako... Mozzarella nije po onim krugovima i... Pelat im je. Ovo je sve. Odlično, nije puno hrskava. Ovo je malo je onako hlebastija, kako bih rekao, tradicionalne napolitane. Nije toliko ni tanka. Obično su napolitane onako ultra tanka. Ovo se i drži. Nije, drži se fino. Uopšte nije loša. Iskreno, nisam očekivao puno, ali... Vulevu pored stvarno fenomenalnog ambijenta. Dobre klope generalno i Instagramuša. Imaju dobru pizzu. 7-8. Ja bih mogao jedan svaki dan bez problema. Pa duo ovaj večer, samo je. Uzvočkaš mi pizzu. Nema branding na kutiji, to nije minus, ali... Pa 7-8.